Listamo sada dnevnu štampu, naslovne strane, najvažnije vesti, komentariše novinar i direktor vesti Televizija Nova S, Slobodan Georgijev. Dobro jutro, Slobo, hvala što si ovde. Hvala tebi na pozivu. Htjela bih da počnemo od ove kampanje koja se vodi protiv Media United grupe ponovo i onog snimka koje je Ana Brnabić juče podelila na društvenim mrežama i evo, za početak samo, šta je tvoj odgovor? Da, vlast radi sve moguće stvari da skloni ono što ih tišti. I sad, naravno, pošto jedine dve televizije koje izveštavaju o tome što se dešava u Srbiji su Nova i N1 i pošto su one, naravno, povezane sa Draganom Šolakom, vlast je ocenila da su i to najveći neprijatelji u ovom trenutku i pomerila se malo nekih drugih svojih standardnih neprijatelja. Udarala je jedno mesec dana po ovim ljudima koji organizuju proteste i po njihovim porodicama. Znamo šta su pričali i pisali i šta je inače Ana Brnabić objavljivala o, recimo, porodici Nebojše Petkovića. Znači, podatke koje ona inače nema. Dakle, o tome šta je ko kupio, koje ugovore ima za prodaju zemlje i tako dalje. I sad se prebacili na svog standardnog neprijatelja, dakle, na ovu medijsku organizaciju koju mi pripadamo sa jednom idejom koju imaju od početka, od kad su došli na vlast, a to je da to bude ugašeno. Tako da ja ovo vidim, ovu akciju sad Vučića i Ane Brnabić i uopšte celog sistema kao nastavak kampanje koju oni vode od 2018. godine kada su privatizovali Telekom. Dakle, Vučić je do neke 2017. godine hteo da privatizuje Telekom tako što bi ga prodao. Što je bila stara ideja šta se uradi sa tom državnom velikom firmom, a onda je on odlučio da je privatizuje i privatizovao je 2018. godine i od tada kreće zapravo u ovaj pokušaj uništavanja prvo SBB-a, a onda posledično i ovih mreža, ove dve televizijske stanice, a sada se proširuju na to i na lične, rekao bih, napade na Šolaka i na druge ljude koji su s njim povezani. Da, i Ranko Pivljanin piše u današnjem izdanju Novina Nova, atentat golf lopticom, kako je i Šolak ubio Vučića, i on kaže da se ovakva propaganda poteže svaki put kada sa njom treba zakloniti režimsku svinjariju, skrenuti pažnju na sporedni kolosek ili kada rejtingmetri pokažu sunovrat popularnosti. Šta je po tvojom mišljenju sada razlog ključni? Pa, nažalost, mi nemamo neka sad istraživanja koja bi pokazala kako stoji SNS, ali imamo ono što smo videli tokom ovog leta, da je veliki broj građana protiv izgradnje rudnika u Jadru i da je Aleksandar Vučić advokat, što se i on sam hvali, dakle, kompanije Rio Tinto. Dakle, on nije predsjednik Republike Srbije, on je izašao iz te institucije i postoje advokat kompanije Rio Tinto zajedno sa Anom Brnabić i ostalim tim ljudima, par ljudi iz SNS-a. I to je to. Dakle, ljudi su protiv, on pokušava sad to nekako da ispegla. Najavio je svoj marš na Drinu za septembar. Ja mislim da ljudi koji tamo žive da su viđali veće neprijatelje od Aleksandra Vučića, gde će se odbraniti ako on reši da ode tamo na 7 dana, kao što je rekao. S druge strane, taj narod je bio kod njega. Znači, on je bio 10. avgusta ovde kod njega i onda je pravi predsjednik Srbije, pa on bi se pojavio 10. avgusta na protestu koji je organizovan u centru Beograda i objasnio im je zašto je dobro da se oni isele iz tog dela Srbije i zašto je korisno za sve nas da se otvori rudnik i da nam objasni kako ćemo mi to svi bolje živeti i biti bogatiji kada njegovi prijatelji počnu da kopaju jadarit i prerađuju ga. Da, znači, ideja je da u stvari se sve ono što se ovde čuje kao argumenti koji se tiču iskopavanja litijuma, da se otkaže poverenje, je li tako? Da se sruši kredibilitet sagovornika koji ovde gostuju, jer se zapravo time poziva na ubistvo predsednika. Da, on je izabrao tu svoju drastičnu meru. Dakle, neko je nedavno rekao, kaže, radio sam mini istraživanje, to je, ako ukucate na Google ubistvo premijera Zorana Đinđića, izađe vam, recimo, 65.000 objava,
A ako, ako ukucate pokušaj atentata na Aleksandra Vučića, izađe 620.000 objava. Dakle, to je njegova jedna od tih spin taktika. Dakle, spin taktika. Kada nema gde, on kaže, mene hoće da ubiju. To je to. I onda krene da pumpa preko ovih svojih tablida, preko ovih svojih medija koje je okupirao. Dakle, mi danima slušamo o tome kako neko hoće da ga ubije. Sada je to imenovano. Dakle, on je rekao da Šolak i ljudi koji valjda ovde rade da spremaju njegovu likvidaciju. Juče sam video da je jedan od ministara rekao neće biti Majdana u Srbiji. Dakle, on je nastavio sa tim ludilom, dakle, sa tom lažnom pričom o obojenoj revoluciji koju neko ovde sprema, samo zbog toga što su slagali građane. To je poenta. Dakle, da je Vučić išao na izbore prošlog decembra sa pričom mi otvaramo rudnik u zapadnoj Srbiji i planiramo da od Srbije napravimo rudarsku koloniju. Pitanje je kako bi građani uprko svemu, uprko svim pritiscima, nameštaljkama, kako bi oni glasali. Dakle, on to naravno nije govorio. On je govorio neku drugu priču. A to znači da sad treba ići na izbore opet? Da li treba ići na izbore opet? Pa uvek treba ići na izbore. Dakle, on ima političku krizu. I ako imaš krizu, kako ćeš da prevaziš krizu? Naravno da ja ne verujem da će biti bilo kakvih sada izbora i da će on pokušavati da tu krizu nastalu zbog protesta prevaziđe na neki drugi način. Možda pravljenjem neke druge krize, to ćemo vidjeti. Znači, pomeri se neki fokus, napravi se neka PR diverzija i ljudi se pomere se na drugu stranu i zaborave na onu glavnu priču. A s druge strane, ja mislim da i ovo oko tog rudnika, oni su kao i sve što rade. Dakle, ništa se to neće dogoditi odmah. Kao što i ono ostali mi kažemo, zaista kažem. Pa neće to biti odmah, bit će to za 2 godine. Dakle, on može opet da stavi neki moratorijum na iskopavanje jadarita u zapadnoj Srbiji i da kaže, bavit ćemo se time za 2 godine. Tako da vidjet ćemo, dakle, ide septembar, vidjet ćemo šta su njegove neke taktike, a s druge strane vidjet ćemo i da li na te njegove taktike postoji neki odgovor. Ja mislim da je to mnogo važnije. Sad ćemo da pričamo o tome, ali samo još jedna stvar koja se tiče ove priče oko atentata i poziva na ubistvo. Isto se desilo pre nešto više od mesec dana kada se desio atentat na Trumpa. I tada je isto pokrenuta cela ta priča. Jel to sad znači da se to pokazalo kao dobro tada, kao uspešno, pa se ponavlja ili ne? Pa ja mislim naprotiv, ja mislim da se nije pokazalo kao uspešno. Ali to vam je to. Dakle, videla žaba da se konji potkivaju pa digla nogu. On je pričao prvo kad je bio atentat na Fica da je u stvari to pucaju na njega. Onda je bio pokušaj atentata na Trumpa, a on kaže to pucaju na mene. Tako da, evo sad, niko nije napadnut, opet pucaju na njega. Tako da, kako da vam kažem, on ima tu čudnu PR taktiku, dakle, da se time bavi, ali po meni, i bio je, da li je bio juče ili prekjuče, ne znam, svakog dana se pojavljuje, on je izabrao nešto što je jako ružno. Dakle, on se ponaša kao osoba bez kućnog vaspitanja. I to je meni, ajde ovo sve, to smo prozreli sve. Dakle, znamo zašto on to koristi, plaši ljude, pravi čudovište od svih nas koji radimo u medijima koje on ne kontroliše, ali na kraju dana stvarno se ponaša kao jedna nekulturna osoba bez kućnog vaspitanja. Ja sam stvarno siguran da ga u porodici nisu tako vaspitali. Dakle, njega je vaspitala naravno ulica, to je uličarsko ponašanje. Vi kad ga pogledate, kada on govori, mislim da ga juče Petar Gajić pitao, kako ovako pogledate, vidite da to nije ni stav, ni ponašanje čoveka koji bi trebalo da vodi jednu državu. Po meni on se baš umorio i stalno priča kako nije bio na odmoru i da stalno radi. Ja mislim da bi trebalo građani Srbije da ga otpuste, da mu se zahvale, pošalju ga u političku penziju i da on onda može da se odmara, da se sabira i da vidi šta je radio ovih 30 godina u politici.
I da bi se to desilo, moraju da se desi izbori. Jel? Pa, sad se vraćamo na ono na čemu smo govorili. Nebojša Petković je objavio otvoreno pismo predsedniku Vučiću. Kaže, odgovarat ćete za sve što ste uradili državi i narodu. I on upravo i to kaže, ne birate sredstva da se obračunavate sa svakim ko vam se suprotstavi, ali kaže jednu zanimljivu stvar, pokušavate da ispolitizujete ovaj talas protesta protiv rudnika litijuma i da prikažete opoziciju kao njihovog organizatora. Da, i jasno je dakle, da se to ne želi. Od početka tih protesta, po meni, to je bio najveći problem. Ta priča, da li je, da, kaže, nemojte da politizujemo. Ja kažem, da, hajde da politizujemo. Ne postoji veća politika od toga. Dakle, odbrana zemlje je najveća politika. Ti ljudi kažu, mi branimo zemlju, mi branimo naša prava. To je najveća politika. E sad je druga jedna stvar. Kakva je to politika? Je li to stranačka ili nadstranačka politika? Meni se čini da je ovo nadstranačka politika. Znači, nadstranačka politika. Dakle, u odbrani zemlje treba da učestvuju i ovi koji su na vlasti, koji su sada zagovornici iskopavanja jadarita u zapadnoj Srbiji i naravno ne samo toga. Dakle, nije samo to. I bez obzira što ministarka Đedović kaže, pa znate šta, nije to tačno, mi da hoćemo da otvorimo 150 rudnika, mi nismo sposobni ovo ono. Ne radi se o tome da li ćete vi da otvorite za 3 godine 150 rudnika, nego se radi o tome šta je vaša politika. Građani vam kažu, naša politika nije otvaranje rudnika. Znači, mi nismo za otvaranje rudnika. A vi ako verujete da je vaša politika Srbija rudarska kolonija, to kandidujte na izborima. Vi to niste kandidovali na izborima. Znači, vi to niste kandidovali na izborima. Kao što niste kandidovali na izborima i to da ćete sve na Kosovu prepustiti Kurtiju. I sve ste prepustili Kurtiju. Trebalo je jedno 10-11 godina, ali evo, Vučić je završio taj posao. Ja mislim da ove pohvale koje on dobija i ove posete koje organizuje, da njemu u mesec dana dolaze i Šolc i Makron, su zapravo pohvala zbog ispunjenja tog, kako se zvao, taj nemačko-francuski plan. Mi smo zaboravili već da je i to bilo. Koji je potvrđen bio kasnije u Ohridu. Dakle, plan je bio 2022. U Ohridu 2023. bio potvrđen. Dakle, to nisi ti kandidovan izborima. Znači, ti si ljude prevario. Mislim, mi znamo da on vara, ali ljudi ne znaju, jer to nemaju gde da čuju. Tako da, ako vi verujete da Srbija treba bude rudarska kolonija, onda to kandidujete na izborima. A organizatori protesta ne mogu da pobegnu od takozvane politizacije. Zašto je to politička stvar? Politička je stvar na dva nivoa. Dakle, i da traže od vlasti. Dakle, da pristanu na ono što im je Vučić rekao. Dođite kod mene da razgovaram. Pa da oni odu kod njega. Kao on sad ne zna šta oni hoće, pa treba da odu kod njega da dodatno da im se nešto objasni i da oni njemu kao objasne. I to je politizacija. I da traže od opozicije da u parlamentu pokrene dalje neku tu raspravu. Dakle, da traži ili raspravu o narodnoj inicijativi. Pa tražili su. Ili da traži, pa dobro, ali neka traže još. Neka traže na drugačije načine. Neka probaju da organizuju javna slušanja. Ana Brnabić kaže, ja zovem sve na razgovor. Pa hajde da razgovaramo. Zašto nema razgovora? Pa hajde da razgovaramo. Ali ne možemo da razgovaramo tako što ćemo sesti jedan na jedan i ćaskati u nekoj sobi srpskog parlamenta. Znači, mora da postoji neka forma. Znači, parlament zna se šta radi. Dakle, ima odbore, ima plenum, ima javna slušanja, može da organizuje i to je to, pa da vidimo. A šta bi bio cilj sada takvog razgovora kada se čini da su vrlo čvrsto svi na svojim pozicijama i da tu niko nije spreman da promeni svoje mišljenje? Razgovor služi da se pozicije približe. Dakle, zato su ga ljudi... Kažem, razgovor u našim uslovima. Ne u nekim idealnim, znamo kakve su naše uslovi. Znači, jedni i drugi kažu nećemo ratovati. I okej. Ako nećemo da ratujemo, da ćemo da razgovaramo. Znači, moramo da razgovaramo. U institucijama razgovaramo. Pa hajde, otvorite institucije za razgovor. Ali je to pitanje politike. Dakle, to nije pitanje, kao što se često u javnosti govori, kaže, pa čak sad i ovi radikali, dakle, koji su nastali na negaciji istine, struke, znanja, poštenja. Znači, sve su to negirali 30 godina. I sad se pojavlja Ana Brnabić, koja sedi sa Sinišom Malim, koji je falsifikator akademski. I kaže, molim vas, hajde, kaže, da razgovaram na naučnici. Ti pozivaš da priča nauka. Ti se kompromitovala, ne možeš ti da pozivaš.
ali može nešto drugo. Dakle, može da se organizuje politička rasprava. Zato što na kraju dana odluka o rudniku je politička odluka. Znači, odluku o rudniku ne može da donese profesor Mašinskog fakulteta ili dekan Rudarskog geološkog fakulteta, nego mora da donese vlada. Znači, to je politička odluka. U političkoj odluci se priča u institucijama ove države. Glavna institucija ove države je parlament Republike Srbije. U parlamentu Republike Srbije postoji narodna inicijativa za izglasavanje zakona o zabrani kopanja litijuma. Ja zaista ne vidim ni jedan razlog, ako je ova vlast, kao što pričaju svakoga dana, da su oni kao za razgovore, da ona zove i tralala, tralala, a usput govori da hoćemo da je ubijemo, da spremamo likvidacije, da pravimo majdane i da sve te njihove gluposti bacimo na stranu. Pa zašto ne organizujete raspravu o tome? I onda će se videti u parlamentu. I onda će ljudi videti ko je glasao za to da se izgubi još jedan deo teritorije Republike Srbije, a ko je bio protiv toga. Pa će se ljudi prema tome odnositi. Šta vas sprečava da to uradi. Pa šta ih sprečava? Ili, ako je dobro za Srbiju da se otvori taj rudnik tu, pa onda još neki drugi rudnici. U čemu je problem? Zašto Vučić to ne odluči? Kao odlučio svemu. Zašto on ne donese tu odluku? Čega se on boji? Majdana? Kog Majdana? Pa njemu je šef CIA ortak. A oni nam kažu da CIA organizuje Majdane. Pa hoće Vučić protiv Ane Brnabić da organizuje. Pa bili su zajedno, družili su se. Siguran sam da mu je spremao ćevape, punjenu pljeskavicu gore u Bokeljki kad je bio prošle nedelje. Tako da, to je sve ko ješta. Ili donesite odluku da je to dobro i kažete ljudima Mija, Slobo, Pero, Lazo, Miko, svi ćete zaraditi po 20 evra kada budemo otvorili rudnik, kao što nam sad kažu svake godine, vi ste akcionari Telekoma, evo možete podignete svoju dividendu u visini od 248,74 dinara. Dakle, kažete, evo zaradit će svaki građanin Srbije će zaraditi još 274,48 dinara od rudnika Jadarita. Ili ako niste u to sigurni, organizujte raspravu pa da vidimo šta će ljudi reći. A rasprava se ne organizuje da se ne bi čuli protiv argumenti na RTS-u. Šta može da bude razlog što nema rasprave? Jer oni svakako imaju većinu, mogu da izglasaju šta god žele. Pa a vidimo da ne mogu. Kako vidimo? Pa vidimo da ne mogu. Jel da mogu, onda bi to bilo. Evo, to je ovo što rekla deca na TikToku, to je izazov. Ajde ako smete, poorganizujte raspravu u parlamentu. Iznesite tu, ljudi su skupili potpise. To je u parlamentu, vaša ustavna obaveza je da po tome postupate. Postoji predlog zakona, stavite taj zakon najpre na odbor, posle u plenum, neka se raspravi o tom zakonu. I da vidimo ko će kako da glasa. Nema nikakvih problema. Dakle, možda postoje poslanici koji ne žele da stanu iza toga. Pa, meni govori da to postoji, dakle, unutar samog SNS-a i SPS-a i te cele koalicije, s obzirom da te rasprave nema. Jer ako su svi unisoni, dakle, ako su svi složni, ne postoji nijedan razlog. Zašto bi ona sad pravila cirkus? Dobro, rekla, okej, dobro. Digla se velika galama. Ovi su se skupili u Beogradu, prave gluposti. Ajde, Ana, zakaži tamo sednicu, svejedno, neka pričaju 3 dana kao što su letos, ne znam šta, pričali. Mi nećemo da izglasamo taj zakon koji su oni tražili, jer oni nemaju većinu, navodno, za taj zakon. I eto, to je to. Pa ću da ih pitam šta sad hoćete. I onda neka kaže, ok, pošto vidimo da nema većine u parlamentu za odluku o zabrani iskopavanja, mi idemo na iskopavanje i samo napred. Ja bih volao da i on sada, ako bude pravio taj marš na Drinu, ponese jedan ašov i prvi tamo krene da kopa na toj lokaciji koja je određena za izgradnju rudnika. I je li onda ovaj zaključak iz intervjua Pavla Grbovića za Danas, vlast mora da padne, za to su potrebni izbori, stranke i političari, a ujedno kaže i da je eksplicitno traženo od stranaka da ne učestvuju sa svojim obeležjima na protestima, niti u organizaciji protesta. Da li je onda prosto pričanje o ukidanju iskopavanja litijuma nedovoljno dokle god je ova vlast aktuelna? Ne može, ponavljam, ne može ta inicijativa koja se odnosi na zabranu iskopavanja jadarita da ne bude politička. Dakle, ljudi koji organizuju te proteste
ljudi su u najvećoj meri videli dvojicu. Dakle, videli su Nebojšu Petkovića i Zlatka Kokanovića. Ima tu još drugih aktivista. Oni neka sednu i nek se smisle. Dakle, na koji način to žele da naprave? Dakle, oni su napravili jednu stvar. Pravili su neke proteste tokom celog leta. Ono što se kaže kad im vreme nije. Znači, svi su bili potpuno zabezeknuti, otkud sad taj svet po tim malim gradovima Srbije koji se podigao. Okej, šta sad hoćete dalje? Bili ste, organizovali ste protest veliki u Beogradu, koji je bio ogroman. Sa tog protesta su svi ljudi otišli kući. Okej, poslali ste poruku vlastima. Vlast se pravi da nije čula tu poruku. Vi ste rekli, nećete kopati. To je vikao narod u Beogradu, a Vučić je čuo, Šolak sprema moje ubistvo. Znači, to narod nije vikao. Znači, narod je vikao, nećete kopati. On to ne čuo. E sad, dakle, ljudi koji su organizatori protesta, moraju da znaju. Dakle, ili će ići kod Vučića, i Ane Brnabić, i praviti s njima dogovor, ili će s ovom opozicijom da kažu, ajte ljudi, da vidimo šta može da se napravi po tom pitanju. To je to. Ja ne vidim šta je. Ili misle da oni u stvari prave neku svoju opciju, znači neki... Političku, da. Ali opet, dakle, političku. Prave neku svoju novu stranku i kandiduju se na nekim budućim izborima, kandiduju to i kažu, evo, mi ćemo osvojiti vlast u Srbiji, pričamo o tome da nema rudarenja. Možda i to, možda će i to da se dogodi. Ali ne može da se izbegne politika i priča o politici i političkom rešenju. Zato što je svaka odluka nije stručna, znači nije stručna. Odluka je uvek politička, politička. Ne donose profesori, oni mogu da daju političarima informacije o tome šta je šta, ali političari na kraju moraju da donesu odluku. Ovako ili onako. Hvala, Slobo. Slobodan Georgijev bio je naš gost. Listali smo Štampu. Idemo sada na kratku pauzu, pa se vraćamo. Ostanite uz nas.